rečne si mi, amor? Da, potpuno. Ruka ti je hladna poput mrtve ribe. Ljubavi, to i jeste mrtva riba. Udarili smo nešto. Da li je dobro? Deluje savršeno dementno. Hvala ti, kuća stara. Kakvo predivno jutro. Najšašavija porodica na svetu. Probudi, decu. U redu je, budna sam. Stiže u grad. Kako je ovo izvrnuto naopako mesto? Tako je drugačije. Paxley, nemoj sve da popiješ. I ovaj gospodin bi hteo malo. Lepo se provedi u školi, dušo. Budi najgora! Ovo je robije za decu. Ko je to? Ja sam Parke. A ja sam Sreda. Nemaš mobil? Pa ni ti nemaš samostran. Mislila sam da danas svi to imaju. Fredo! Pun pogodak! Volala bih da odlepim i da šokiram mamu. Sasvim slučajno pričaš sa kraljicom šokova. Pobuci prekidač. Nek mi stvorenje oživi! Tomeće, skinite, skinite! Bežimo! Totalno strah. Sredo! Kako se usuđuješ da tako uđeš u kuću? Parke kaže da mi ističe osmeh. Ti nemaš osmeh. Imam ja mnogo toga o čemu ti ništa ne znaš. Parker, ko ti je to uradio? Ja sam. Ovo je moj novi izgled. Adamsovi su ovog puta preterali. Ove godine. Ti ljudi su nagaze. Niko ne sme da kini moju porodicu se mene. Uvrnuto. Je predivno. Ovo je moj grad. Parsley, zapali ih. Ovaj dan postaje očaravajuće užasan. Porodica, taradadam, Adams. Sjajne vesti, Paxleya više nema. Sredo, iskopaj brata, smesta. Brukaš nam familiju. Uskoro, 2D i 3D.